Što se... Ima i toga. Ovaj, vidi, pa evo sad je ovo poslednje što ste rekli, što su pomenuli za druženje sa Stefanom, za drugari. Mislim da su to budalaštine, iskreno. Govoreći iz jednog jedinog razloga, tako što ne možeš biti srećan u bilo kojoj vrsti odnosa, druženja ili prijateljstva s nekim ko lupa sebi čašu u glavu, plače, vrišti, kuka, lomi ruke o zidove i snašla ga je situacija koja ga je u životu snašla ovde, tako da mislim da tu, tu nije... Za Dejana i pričam. A ne, Stefano si pomerao. Ne, nego sam ja, ne mogu da... Ti si Stefane se udari čaša, nemoj sad da... Ne, ne mogu da povežem, mislim se... Ne, okej, ne, u glavi sam. Eto, ovaj, tako da... Tako da, ovaj, tako da čoveka koga je snašlo, čovjeka koga je snašlo to što je snašlo... Možda nesrećnija, ne mislim, Marko. Pa onda ne, bira, ne biraju za drugari terminologiju na način... Onda su nepismeni. Ovaj, tako da... Ja mogu opet postaviti što su mislili. Pa to što oni misle, da znaju da misle, mnoge stvari im se ne bi izdešavale. Ovaj, tako da, ovaj, što se tiče toga, šta god, znaš, ne mislim da je neko mogao biti srećen u bilo kojoj vrsti odnosa u tim trenucima s Dejanom. Ni ja u druženju u tim trenucima s Dejanom nisam bio srećan, zato što je pored mene 24 časa neko plakao. Tako da, naravno da nisam mogao biti srećan. Bilo bi totalno bizarno i bolesno da budem srećan pored nekog ko 24 časa dnevno plače, kuka i lupa čašu u glavu. Tako da, ta priča za drugara mi ne pije vodu, kao i 90% njihovih priča koje mi ne piju vodu. Ovaj, što se tiče, šta mene generalno nervira u, pa ne samo u tom odnosu, nego u svim odnosu, u 99% eto, odnosa u kući, a to je što svi uđu u veze i onda krenu s nekim strahovima, strepnjama, ludilima, fiks idejama, projektuju moj, aha, vidi ovo. A to generalno iz očiju zaljubljenih ljudi, gledano očima zaljubljenog čoveka, mnoge stvari nisu realne i nemaju veze s mozgom. Razumeš? Sad, Sandra je, sad, na primjer, ljubav ne može da bude sebična, a Sandra je juče bila sebična. Razumeš li me? Iz straha da li je on hladan ili je ovakav ili je onakav prema njoj... Ljudi! Oni se znaju već dugo i već ne treba da postoje problemi, nego taj osjećaj, sredili smo sve. Kapiraš što ću ti kažem? Ne, ali sad ću da se samo sekund. Ovaj, posle kad završim, možda ću i odgovoriti na to, ali trenutno ne kapiram uopšte to. Znaju Evo, se, reći ću ti ovako, znaju se dugo, ali... kapiraš da ti objasnim. Pošto vidim da, ono, želiš da ne, svako kontal. Mišljenje opovrgneš ljudi koji su prije tebe komentarisali, to malo, malo mi se ne dopada, ali nije bitno. Koga briga? Hoću da ti kažem da, s obzirom na to da znaš da svi ulaze na taj način, kako ti kažeš, u veze, ne znajući jedni druge. Niko nije rekao ne znajući, nego da, da svi ulaze na takav, da se svi isto ponašaju kada uđu ovde u veze. Kada uđu ovde u veze, oni se već dugo znaju. Dobro. Tako da... Nema šta da se ponašaju na osnovu i da ih muče neke stvari koje oni već znaju jedni od drugima. Jer ako ih znaju, zašto su dozvolili sebi da se osjećaju tako? Nisi ti sad mene razumeo. A kad uđe u veze, dobro, su potpuno drugačiji nego kada se... Nije on mene razumeo šta sam rekao. Ovaj, kada ljudi, ja pričam, kada ljudi uđu u vezu, da krenu strahovi... Ti se ljudi! Komentarišu ovdje čovječe. Da. Kada ljudi uđu u vezu, ja pričam o strahovima, kada se zaljube, generalno, nebitno koliko se dugo znali i ne znali, pričam o zaljubljenosti i strahovima ljudi da će ta osoba negde nestati, da nema tebi sveta bez te osobe. Stani, ja da ne bio. Stani malo kraj. Ljudi, tiše, stvarno se neče, čovjek priča. Ovde rat na liniji. Ovde rat Ivana. Ima, ne čujemo ništa, brate. Ovaj, tako da ti strahovi neki koji vlade, generalno vladaju ljudima, kad se zaljube, Sandra juče imala utisak da on nekako nije srećan, nije ovo, nije ono. Naravno da nije srećan, čovek smršao 15 kila, šeta ko mrtvak ovde već mesec dana, kao da nije normalan. To nema veze. To kad kažu, kad se zaljubiš, sve je poletno, ovo i ono. Kada, sad dajem plastičan primer, kada imaš financijski problem, a zaljubiš se, ne nestaje financijski problem. Tako da ja ne mislim baš kao... Ali se manje opterećuješ tim problemom. Pa on je manje opterećen, to je evidentno. I poletnije, to smo svi videli. Tako da ja ne mislim kao u većini ljudi koji misle kada se zaljubiš da ti nestaju i stambeni problemi, i financijski, i zdravstveni, i svi ostali. Hvala. Stefan, izvoli, dobar dan. Ivana, dobar dan tebi i svim gledalcima. Ja sam samo želeo, eto, to se nadovežem na te priče, da drugačiji su ljudi kada se druže, drugačiji su dok su prijatelji. I kada to nešto iz prijateljstva postane veza i jednostavno...
Kako? Ne bi trebalo da ima problema. Po nekoj logici da, ali ovdje po ovim nekim situacijama koje su se ovdje izdešavale... Ako priči, na primjer, oprevaramo svema poslije ti smo zdjelog u vezi. E, ljudi, ajde da ne razglebamo. Jasno je rekao, veze koje proizađu iz prijateljstva treba da imaju... Pomogu neku jer već poznaješ nekog, znaš šta, jel si to mislio, tako je. Bilo bi logično da nemaju te probleme, ali svi su mi drugačiji kada smo u vezama, svi drugačije gledamo, posesivniji smo, ljubomorniji, ne znam nija šta. Vidimo neke stvari možda kroz koje je prolazio taj naš partner u nekim drugim odnosima dok smo bili prijatelji, ne znam nija šta. I onda gledamo i tumačimo sve to tako, mislim da oni nemaju nikakav problem. Po mom mišljenju da nemaju problem, apsolutno. Znaš šta još, Stefan, izvinite te prekida, kad uđeš iz prijateljskog u ljubavni odnos, automatski neke možda karakterne osobine ili neke navike te osobe ne gledaš više isto, razumiješ? Možda ti u vezi to smeta, možda za djevojku ti smetaju neke njene vrline ili mane ili obrnuto, razumiješ? Jer u prijateljstvu ti ne smeta nešto zato što gledaš kao prijatelja, a u ljubavnom odnosu tražiš neke... Da, ali nisi ovo, možda njemu sad smetaju neke stvari kod nje, određene koje mu u prijateljstvu nisu smetali ili njemu njoj kod njega. To sam upravo... Ona ti namješta pičke da jebeš, namješta se i poslije uđe sa njim u vezu. Jo, pa to nije uopšte njihov slučaj. Dobro, nije njihov slučaj, dešavalo se sve... Što se dešavalo? Domi, dešavalo se sve i svašta ovdje. Da sumlja u sve ona. Ali jednostavno, oni nemaju nikakav problem. Moje mišljenje je da nemaju nikakav problem. Jedini je Sandra ima problem, taj što sumnja u Anđela. Što mu ne veruje ništa. Što je ona iz pritiska, zbog pritiska ušla sa njim u vezu. Što je taj teret koji je imala neki prenela u tu vezu. I to nepoverenje i sve to. Mislila je da će možda da je bude lakše ili ne znam nija šta. Anđelo je takav kakav je, on je ravna nekako linija. I kada gledam ovdje, on... Nikada nismo vidjeli da je povisio ton ili ne znam nija šta. Uvijek je tako miran, staložen nekako. Pa možda ona ni u tom njegovom izlaganju ne može da osjeti nešto. Sad neku toliku energiju. Da uvati za ruke, da kaže... Noš, ajde bre, smiri se, stani malo, razumeš? Da je trgne malo. Ona stoji ovako. On stoji 3 metra od nje i kao... Trzao se tamo, se trzao. U onom odnosu se trzao. U ovom se nešto ne... Završio sam i on. Hvala, Stefane. Stefan je jedini konkretno ovdje pričao. Vi pričate o nekim vezama, kako ovo odavde, šta je bolje, psihologija, sociologija. Pričamo o Anđeli i Sandru. Ivana, oni razmišljaju o... Sandra i Anđeli. Kaži Milici, izvoli. Oni razmišljaju o možda, eto kao na primjer ono što se opterećuje oko nekim problemima na polju. To su neki potencijalni problemi. Da li su ili nisu? Da li je njemu, da li on ima problem na polju zbog neke stvari koje je uradio ili nije? Jednostavno još ovih 8 dana neka se prepuste ovde, neka uživaju. Pa na polju kad dođu problemi polako će sve da se reši. Ništa nije ostalo nerešeno ili nešto... što mogu mnogo da ispaštaju zbog toga. Ni on, ni ona, njihovi napolju nisu protiv nečega, nemate neke probleme gdje ćete da morati razdvojiti ili ne znam nija. Jednostavno, napolju kad dođe sve na svoje, kad vidite neke stvari ili ćete zajedno ili odvojeno da rešavate te probleme, na kraju problemi nisu vezani za vas, već za možda neke postupke koje ste radili pre svega ovoga, pre vaše veze. Tako da... Milice, koje si probleme ti imala, izvini, sa Mensurom? Imali ste nerazumevanje, niko nije podržavao vašu vezu, njegovi bili striktno protiv vas i tvoji i nekako na kraju se držite zajedno i nas meni nekako dođete. Ok, svađali ste se sve. Upravo to, ali ja sam i meni su pričali da sam ja nezadovoljna, da sam ja ovo, da sam ja ono, da. Ali meni su uz to pričali ovdje sve i svašta, pa je došla i njegova bivša devojka. Sve to opet sam nekako... Htela sam 8 dana, to jeste malo, ali bar ovih 8 dana nemoj da sutrada napolju zažališ. Eh, mogla sam bar tih 8 dana da uživam sve i da dođe do raskida. Neće da se kaje sutradan. Uživala sam u tim trenucima, nije mi žao, a ne da izađi da kaže... Ali ona sad je opet... Labilna osoba. Mogu da kažem slobodno i za neke stvari čak i povodljiva i da nekog može da naš neko upravlja manipulativna. Da tako kažem, da ona svako njegovo spuštanje glave ili neko da se zamisli negdje, ne znam šta, ona će protumačiti da on sad razmišlja šta mi ovo trebalo. Jer sada plaši da će on nju da vara s polja s obzirom da Anđelo važi za šolera, izvini, ali tako je? Ne, ona strahuje, to je pričala i ranije, da kad ako se pojavi neka druga devojka da će Sandra da nestane. Da Sandra neće da potrebne.
A zamisli, njoj se pojavi neki frajer i ona njega ostavi, on pali. Ivana! Razumeš? Što uvek da razmišljam da me neko ostavlja? Ivana, iskreno, da li vidimo druženje sa Mađom? Izgleda mnogo emotivnije nego veze sa Sandrom. Mensur je malo pre rekao, neko je rekao da je Anđela ne uzima neke probleme. Ja kad ti, slušaj Ivana, ja sam bio ovdje u vezama. I u vezama koje su bile i burne i turbulentne, pune emocija, osjećanja, ljubavi, borbe, svega, znači, bilo je kod mene svega i svačega, ali evo ja nisam bitan. Ali ja ti pričam iz aspekta kao neko ko ima iskustva iz odnosa i ko daje sve za odnos i bori se, kakav god daje, taj neko je li dobar, je li imao greške, nije imao greške, ako ti je stalo do tog nekog i ako želiš tog nekog, ne postoje ovi trenuci koji se trenutno dešavaju njima. Nemoj da pričamo o nekim stvarima koje veze s mozgom nemaju. Mislim, ili ja neću nikada da ne komentarizati ništa. Da se ne bih složio da ne mogu da postoje problemi ovakvi kakvi su, da se razmišlja o nekim bitnim stvarima i o svemu napravo. Jer ako se ne razmišlja, onda dolazi do lomljave televizora i svega ostalog. Ako ideš tako glavom kroz zid. Sine, ti si to bio srećan, sine. Da, bitno je. Ovdje te ne zanima ova priča. Zato što ćeš da lomiš televizor i ostalo. Ja to što uradim, ja stojim iza toga. Naravno da ću da razmišljam. I to sam uradio zbog ljubavi, jebi ga, tako sam se u tom trenutku i došlo mi da to uradim. Nisam nekog poput tebe. Ti si došao ovdje, zaletio se, hu, ađa, bupa, si zaronio sine, nikad se izdići nećeš. To ću ti ja odmah reći, mogu da te tješe do sutra i da te dižu, ne mogu, kralj te diš ne može, da. To odmah da ti kažem. Slažem se to. Eto, to je to. Sad sjediš i čutiš i spustiš glavu, a ne ustaješ i mangupiš se, ti pričaš o televizorima. Da. Da, taj televizor, da ja sam ga platio. Pa dobro, okej. Okay. I nije me sramota toga, jer sam uradio to zbog ljubav tebe, a ti si, tvoju ljubav ne vidim je. Pa dobro, okej. Okay. Ha, nije dobro. Hajde da čujemo Sanju Grujić. Sanja, dobar dan i tebi. Znam da imaš mišljenje na ovu temu, slušala sam te, izvoli. Da te čuju za drugare. I gledalci, naravno. Ne znam u kom si me trenutku slušala, da li kada sam pričala sa Sandrom ili kada sam se svađala sa Anđelom. Pa ne, ja ti kažem... Pa ja bih stvarno ostala suzdržana svog komentara, zato što Sandru stvarno volim, mnogo mi je draga i mislim da bi je moje iskreno mišljenje razočarala. Ne, ja baš mislim da ako ti je draga, da trebaš da kažeš svoje mišljenje pa kako god ona shvati. Izvoli, Sanja, slušamo. Pa ja sam već rekla da meni nije jasno ništa u toj vezi. Sa Sandrine strane je evidentno da ima neke emocije, da ima simpatije i da je Anđelo zaista istinski dopada. Da ona nije devojka koja tako lako stupa ni u prijateljske odnose kada su muškarci u pitanju, niti posvećuje nekom toliko pažnje, niti ima toliko blizak odnosa, kamoli da stupi u vezu. Da je ona takva, imali bismo prilike to da vidimo za sve ove mjesece. Znači, Sandra je skroz devojka na mestu. Ja mislim da ona pre zaslužuje nekog kome će ona biti prvi izbor, jedini izbor i ko će se truditi nju da osvoji, njoj da podigne raspoloženje i nju da podigne na neki tron i da napravi od nju kraljicu, odnosno da je kruniše, jer ona kraljica za mene i jeste. Mislim da ona ne zaslužuje da uđe u vezu u kojoj će biti depresivna i ovako je ovdje depresivno stanje već 10 mjeseci, a kamoli još neko da je više narušava njen duševni mir, da ona treba nekog da izlači, ok, dati se u odnosu, ok, pomoći nekog, ali to je kada veza već traje neko vreme. A na samom početku veze smatram da bi Anđeo treba da bude srećan i zadovoljan, da sada skakuće tu od sreće, da jednostavno pokušava i on njoj da ulepša svaki trenutak, a ne da bude u depresivnom stanju. Složit ću se s ovim što je Mensur rekao, da Mensur je razbijao televizor zbog Milice i to zbog Milica. Zbog čega je onda on depresivan? Ako je sa devojkom koju voli, odnosno koja mu nešto znači, trebao bi da bude srećan. A ako je depresivan zbog ljubavi, to onda znači da on depresivan zbog Dalila i dalje. I zbog cele situacije. Idemo na sljedeći klip, drugari.